Zdravo Zlatan Zab, ja sam Mišo Babić ili kao što me znaju ovde u Srbiji Mišo Babić. Ne znam, može bi očekuo sve na srpski da bi čestitam rodendan. Mislim, znam kako je priče srpski da te ceo svet razume, ama nekako koja dolje od srce ovaka sagaš na majčin jazik da si kaješ. Tako što srećan rodendan Zlatan Zab, posako vam mnogo smeja i radosti i nasmevki i za vas i za site ljudi ovdje na ovije prostori, sita znajeme da ka na Balkanu to vam je i poveke od potrebno. Tako da srećan rodendan.